Što nisi na autokomandi? Pa zašto live-ujem, radim. Ne razumem kako pitaš. Živi na Beogradu na vodi, šta će tamo? Da, pa ja da živim na autokomandi, bio bih na autokomandi sad. Ali kako se zove, opet, da se dotaknemo opet teme protesta, pošto ja te sad polako ulazim u politiku da postanem vladar vrhovni. Znači, ljudi koji protestuju, neki, se ponašaju kao vegani. Znači, ti ideš i protestuješ i onda napadaš i osuđuješ svakoga ko ne protestuje. Razumeš? Ti valjda protestuješ zato što želiš da protestuješ, želiš promenu i to je tvoja stvar, tvoj izbor. Ne možeš ti da napadaš i osuđuješ nekoga ko ne protestuje. Kao što, brate, vegan dođe i krene da osuđuje nekoga ko jede meso. Brate, tvoja je stvar što ti jedeš biljke i nećeš meso. Recimo, peder dođe i osuđuje, kako se zove lika što nije peder i krene da se hvali ja sam peder i osuđuje svakoga ko ne podržava njega što je peder. Ja neću tebe da podržavam što si peder, ne zanimaš me. Radi šta hoćeš, jebi se s kim hoćeš, ali nemoj da mi paradiraš u gradu, nemoj da mi praviš gej parade, nemoj da mi se šetaš na ulici i da mi nabijaš od nos da si ti peder. Mene to ne zanima. Budi peder u svoje 4 zida, to je tvoj izbor. Svako radi šta hoće, ali, brate, ne možeš ti da napadaš nekoga zato što taj neko neće da radi nešto drugo, brate. A što se tiče studenta, ja sam rekao, brate, samo napred, brate. Svako treba da radi u ono što veruje. To što studenti protestuju, svaka im čast na upornosti i, brate, nek se bore za ono u šta veruju. Ja ne protestujem zato što, brate, iskreno mene, jebi ga, ne zanima me. Ja, brate, radim svoju stvar, ja live-ujem, nemam ni vremena da idem da protestujem, razumeš? Ali, kako zove, niti imam neku preteranu želju. Ja sam donirao kako zove, pare za devojku koja je preživela par nastrešnice, ja sam donirao, ja sam pomogao i ja ću da nastavljam da pomažem ljudima kojima treba pomoć, koji su oštećeni, a, brate, ja da protestujem, neću, ne mogu, brate, radim, bitnije mi je da ja radim da snijam, jebi ga, šta da radim, brate. Jer meni, poenta što meni, brate, ništa ne menja ko će sutra bude na vlasti, ništa me ne zanima, iskreno, znaš, ništa mi ne menja. Ja radim pa radim, brate, moj posao ne zavisi od toga, ćao zdravo.